u novoj epizodi. Ja mogu da se istuširam. Bože, svašta šta me pitaš. Naravno da možeš, tamo imaš i svoj badamanti. Moraš da štitiš svoj interes. On je mene varao ispred nosa. Otkud ti pravo da me zoveš? Samo da ti kažem da te Andrija neće više zvati sa ovog broja. Gotovo je. Nemoj da se... To, Jovane, to, brate, moj rođeni. Vidim da uživaš u ovome. Ne znam o čemu pričaš. Uspeli smo, Žućo. Uspeli pomoću. Igra sudbine. Letnje intrige. Večeras u 20 na prvoj.